Vi gledate upravo televiziju Marka Žvaka. Dobrodošli u 9. gimnaziju. Na svetski dan poezije. Gledate Marka Žvaku. Mala kutija seća se svog detinjstva. I od prevelike čežnje postaje opet mala kutija. Die Wellen verschlingen. Am Ende Schiffer und Kahn. Und das hat mit ihrem Singen die Lorelei getan. La mania idiota di tirarmi i capelli e dici vorrei averli, anch'io così belli, e ti dico, cretino, comprati un porchino. Iskreno, što se mene tiče, poezija je veoma, veoma važna za neko shvatanje i današnjice i aktuelne, koliko god ona možda bila i starija, vidimo ovo su sve pesme iz prošlog veka, možda iz 19. veka neke, ona je aktualna i danas i kroz nju možemo vidjeti sve svašta što se dešava i dan danas, a ne samo što je bilo pre. Well, what do you think of that? Naked as paper to start, but in 25 years she'll be silver. In 50, gold. A living doll everywhere you look. It can sew, it can cook, it can talk, talk, talk. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours viennent. Sous le bon mirabeau, coule la Seine. A izvrla sam Silviju Plath prvo kao, jel te, pesnikinju, zato što mnogo volim, na primjer, nju i poeziju Anne Sexton. I onda sam u celoj zbirci njenih pesama tražila neku koja meni po senzibilitetu odgovara i to je bila ova The Applicant, koja se zapravo bavi time kako su žene u očima društva razmatrane, odnosno posmatrane, kroz pesmu se govori kao o prodaji žene muškarcu i o tome da ona treba da odgovara muškarcu i kao da je ona stvar, tako da me je to, na primjer, privuklo ka njoj, ali nekome ko prvi put sluša, verovatno ne bi ni primetio tu metaforu, tako da mi je to bilo lepo da zapravo mora da se udubi u pesmu da bi razumeo njen smisao. And I shall have some peace there, for peace comes dropping slow, dropping from veils of the morning to where the cricket sings. Iskreno vidim sebe na nekoj sceni, gluma ili pevanje i nadam se da ću činiti ljude srećnim. Ne žalim je ljet, растраченных напрасно. Не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Pa nadam se da ću završiti fakultet, nadam se da ću završiti astrofiziku i ne znam, možda da upišem master ili odem odavde, tako da to je to. Al kad pođeš, nemoj stati, mahni rukom i odjuri. Ko zna kud ćeš, ko zna zašto, ko zna šta te tamo čeka, sve su želje uvek belje, kad namignu iz daleka. Ja sam recitovao Williama Butlera i Yeatsa. Njega sam izabrao zato što je prosto nešto što se ne čuje često, nije naročito poznata. Mislim da ga treba čuti zato što je prosto fenomenalan čovek. Grandes estrellas de escarcha vienen con el pez de sombra que abre el camino del alba. La higuera frota sus ramas con la lija de su viento. Ali mislim da generalno u našem prosvetnom sistemu treba da se na pristupačniji način možda obrađuje književnost i da ona stvarno treba da se neguje i da nastavi da se neguje na pravi način. Poezija neće umreti ni kad se ne čita. La mattina mi sozza il lato, o bella ciao.
Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.